Poštovani gledalci, dobrodošli u Sijanje, ja sam Silvija Slavnik. Reći nepravedno, tužno, stravično, bolno, nepodnošljivo, reći bilo šta, više, malo je. Večeras nema reči koje bi opisale tugu zbog nestanka devojčice Danke Ilić od 2 godine iz Bora, koju se juče oko 13.45 izgubio svaki trag u naselju Banjsko polje. Potraga je na tom predelu trajala 27 sati. Bilo je uključeno nekoliko stotina pripadnika policije, Gorske službe za spasavanje, žandarmerija, dobrovoljci. Pre nekih sat potraga je obustavljena na terenu oko kuće gde je nestala i informacije su da se dete ne nalazi na pregledanom području i da će traženje da se intenzivira u nekom novom pravcu. Inače, ovo je prvi put da je aktiviran sistem Pronađime, srpska verzija Amber Alerta. Svi smo dobili poruke Danka Ilić starosti 2 godine nestala je oko 13.45 u naselju Banjsko polje, ulica Vojvode Radomira Putnika, broj 19, grad Bor. Smeđe kose, braon oči u visine oko 85 cm. Na sebi u trenutku nestanka imala maslinastu zelenu jaknu, ljubičaste pantalone, crne patike i kosu vezanu u rep. Za sada niko nije javio da o detetu ima traga, a svi se molimo da se potraga okonča uspešnim pronalaskom i da je Danka dobro. Večeras u emisiji pitamo kakva može da bude sudbina nestalog deteta, kakav je efekat u svom prvom aktiviranju imao sistem Pronađime i na što ukazuju dosadašnje informacije iz potrage. Moji gosti koji će razgovarati na ovu temu su Olgica Čekić, diplomirana pravnica i viša savjetnica za zaštitu dece iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu. Dobrodošli, dobroveče. Radiša Roskić, advokat i penzionisani načelnik BIA. Hvala vam, dobroveče. I Željko Šajn, dopisnik iz Skoplja i Severne Makedonije za List Politika, koji je inače izveštavao o nestaloj devojčici iz Severne Makedonije. Dobrodošli. Mladen je celog dana izveštavao o ovom slučaju. Nadam se da se dobro čujemo. Da li se nešto promenilo od tvog poslednjeg javljanja? Ja sam pročitala i videli smo da je pre ulaska u studio nekih 20 automobila pod rotacijom napustilo Banjsko selo, da je u tom delu prekinuta potraga. Da li možeš nešto više da nam kažeš, Mladene? Silvija, tako je, oko 18 i 15 časova sa lica mesta otišlo je više od 30 policijskih automobila i većina pripadnika policijskih snaga koje su tada bile na terenu su napustile mesto događaja, odnosno kuću u kojoj je poslednji put viđena 2-godišnja Danka Ilić. Policija je saopštila da je posle 27 časova pretrage prekinuta pretraga terena i da je utvrđeno da na 10 kvadratnih kilometara se ne nalazi devojčica koja je nestala i za kojom je potraga započela. Saopšteno je da se nastavlja intenzivan operativni rad na utvrđivanju svih činjenica i okolnosti nestanka 2-godišnje Danke Ilić, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Sad, sumirajući ceo dan, možemo da kažemo da je sistem ranog obaveštavanja Pronađime dao rezultate, jer je celokupna javnost bila obaveštena. Nismo sreli ni jednog meštana Banjskog polja, odnosno građanina Bora, da nije znao šta se dešava u gradu. Svi meštani su se uključili u potragu još tokom sinoćnjih časova. Želeli su da pomognu. U jednom momentu došlo je do male gužve, pa je policija zamolila građane da se vrate svojim kućama kako ne bi ometali samu istragu zbog rada sa pasa tragača i termovizijskih kamera. Današnje angažovanje pripadnika žandarmerije, uprave kriminalističke policije, policije opšte nadležnosti i Gorske službe spašavanja i ostalih dobrovoljaca, da kažemo, bilo je pozitivno utoliko jer je utvrđeno da se devojčica ne nalazi na tom području, da se jednostavno nije izgubila, što je u nekom momentu ukazalo da istraga počinje u nekom drugom smeru i nadamo se svi da će ona biti pronađena živa i zdrava i da ćemo, kada se dođe do prvih rezultata, dobiti dobre vesti. Mi se trenutno nalazimo
recimo ispred policijske stanice u Boru. Otac i majka su tokom većeg dela dana bili u stanici kako bi policiji saopštili sve ono što znaju u vezi s nestankom devojčice i sve onoga što bi moglo da uzrokuje sam nestanak. Za sada se ne zna da li su oni još u ovoj zgradi, ali se očekuje da se istraga intenzivira tokom večeri i sutrašnjeg dana. To su, Silvija, neke glavne informacije sa lica mesta. Mladene, pitaću samo još dva pitanja zajedno, pošto malo kasni zvuk, pa da bi odmah lako čuo. Da li ste vi novinari u bilo kom trenutku videli roditelje od juče kada ste došli na teren? I bile su informacije u medijima da je majka odbila poligraf. Šta možeš više da nam kažeš o tome? Je li tačno i koji su razlozi? Pa niko od predstavnika medija, danas je bilo bar 50 novinara iz Srbije, nije danas video majku i oca, ali smo dobili informaciju da su oni tokom cijelog dana bili u policiji, davali izjave. Kad je reč o poligrafskom testiranju, ono što smo utvrdili jeste činjenica da je majka odbila poligrafsko testiranje i saopštila pripadnicima lokalne policije da je u drugom stanju, pa je to saslušanje, da kažemo, odustalo se od tog dela same istrage, tako da sada čekamo da se još neke okolnosti utvrde. Policija nastoji da prikupi što više informacija koje mogu da ukažu na sve okolnosti samog događaja. Ukoliko informacije budu pravovremene i tačne i sve zajedno sa sistemom ranog obaveštavanja, nadamo se da će devojčica biti pronađena živa i zdrava. Silvija, toliko za sada iz Bora. Hvala, Mladene. Ovo poslednje što si rekao, možemo i mi da kažemo da se takođe nadamo da će biti pronađena. Još jednom podsjećam, evo, gosti u studiju su Olgica Čekić, diplomirana pravnica i viša savjetnica za zaštitu dece iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu, Radiša Roskić, advokat i penzionisani načelnik UBIA, i Željko Šajin, novinar Politike, odnosno i dopisnik iz Skoplja i Severne Makedonije, koji je imao priliku da izveštava o ubistvu devojčice tamo. Krećemo ovako razgovor. Na osnovu svega, gospodine Roskiću, što je juče i danas moglo da se nađe u medijima od informacija, zvaničnih informacija pre svega, šta možete da zaključite? Već je na prvi pogled ponešto jasno. Dakle, tačno vreme nestanka devojčice je poznato, makar neke najšire okolnosti njenog nestanka, dakle, majčino prisustvo, njena starosna dob i tako dalje, ta neka mikrosredina u kojoj je nestala, sve je to poznato. U igri su sve opcije za bilo kakvo donošenje ozbiljnijih i odgovornijih zaključaka je apsolutno prerano. U igri su, koliko ja vidim, sve mogućnosti. Zaključujem na osnovu, pa između ostalog i na osnovu ovoga što smo sada čuli od gospodina Mladena. Dakle, od nesrećnog slučaja do nekakvih događaja koji uopšte ne moraju imati veze ni sa kakvim slučajnostima i tako dalje. Ne želim da širim tu tezu prosto zbog toga jer raspolažemo se premalo podataka. U svakom slučaju zaključujem takođe da je sistem pronađime dao svoj prvi rezultat. Nadam se da će on biti usavršavan. Nadam se ne kroz praksu, nego prosto kroz neku nadogradnju. Na jednoj strani, na drugoj strani, kao građanin sam zadovoljan zbog toga što su organi koji imaju svoju funkciju u ovakvim slučajevima to veoma ozbiljno i odmah shvatili i izašli u ovolikom broju sa različitim specijalnostima. Uključena je, kao što čujemo, i Uprava kriminalističke policije. Nadam se da će ta raznovrsna iskustva i ti zajednički napori dati pozitivan rezultat. Gospođo Čekić, sistem pronađime aktiviran juče prvi put. Koji su se kriterijumi ispunili u ovom slučaju da bi se on pokrenuo?
Pa kao što ste rekli, juče prvi put pokrenut ovaj sistem koji je, da tako kažemo, zaživao u Srbiji još 25. oktobra prošle godine. Relativno brzo posle njegovog promovisanja, on je, nažalost, ili na sreću, u konkretnom slučaju vidjet ćemo, i pokrenut. Veoma su jasni kriterijumi za pokretanje jednog ovakvog sistema koji se, dakle, ne pokreće u svim slučajima nestanka deteta. Radi se o tome da je procena policije da se dete nalazi u neposrednoj životnoj opasnosti i da pokretanje ovakvog sistema neće dodatno ugroziti život deteta. Kad kažemo u neposrednoj životnoj opasnosti, to se naravno određuje na osnovu okolnosti samog nestanka, tako da se uzimaju u obzir sve činjenice, raspoloživi podaci, tragovi eventualno na mesto nestanka i tako dalje. Veoma brzo je potrebno reagovati i ukoliko su ova dva osnovna kriterijuma ispunjena, a u datom konkretnom slučaju još i činjenica da je dete mlađe od 7 godina, kada se u svakom slučaju sistem pokreće, ukoliko se proceni da je dete u neposrednoj životnoj opasnosti i da pokretanje neće dodatno ugroziti njegov život, tako da su svi elementi bili ispunjeni i sistem je po prvi put pokrenut. Gospodin Roskić je u jednom trenutku malo pre rekao da će kroz buduću praksu on moći da se usavršava. Međutim, i sada su se pomenule određene manjkavosti u vidu pitanja da li je trebalo odmah, a ne posle 5 sati ili tako nešto. Taj deo ćete malo kasnije još objasniti. Gospodine Šajn, sada što smo mogli da čujemo i posljednja dan i po, koji je vaš zaključak o samom slučaju? Normalno da ne želimo ništa da spekulišemo ili nagađamo, ne proveremo, no međutim, samo na ovih zvaničnih informacija, šta može da se zaključi? I pošto dolazite naravno iz sveta medija kao novinar, da li su ovde mediji bili saveznici, neko ko je pomogao, ili ima onih slučajeva kada mediji znaju da otežaju proces istrage? Znate šta, kao novinar, kada se nađete na licu mesta i trebate izveštavati o ovakvim situacijama, sukobljavate s dve ličnosti. Jedna je ličnost kao čovek, gde morate isključiti emocije kada radite kao novinar, a jednostavno ne možete da prihvatite činjenicu, pogotovo kada su tragične stvari u pitanju vezano za decu, a i za svakog čoveka. I onda tu kao novinar morate biti obazrivi upravo iz razloga da ne ugrozite istragu, da ne biste preneli neke činjenice koje mogu istragu premestiti u drugom pravcu i onda vi možete naneti više štete nego koristi. Ovo što je kolega Mladen izveštavao, imate moment gde on morao veoma pažljivo da govori i da izveštava, a pozadi njega se čula tišina koja govori o situaciji da je ona veoma složena i da je veoma zabrinjavajuća. I što ste na početku rekli, nadamo se da je dete u zdravstvenom stanju dobro, da je živa. Koliko je u zdravstvenom stanju, to je veoma teško govoriti. Ja pre svega nisam lekar i ne znam u ovakvim situacijama kako, šta može da se desi, ali sam siguran da je preživela veoma velike traume, jer ja sam bio u jednoj sličnoj situaciji kada sam izveštao za Čaušeska i onda ubistvo Čaušeska, i onda dolazite u toj situaciji da je to veoma traumatična situacija gde se izvlače veoma dugoročne posljedice, pogotovo za dete. Kažem, nisam lekar, nisam pedagog i ne bih mogao to da komentarišem u tom smislu, ali u svakom slučaju informacije koje su sada ukazane, ako pogledamo ono što se dešavalo u Skoplju, veoma je bitan moment roditelja. Kako on reagovao, na koji način, u kojem trenutku i zašto se to sve desilo. I ovde u Skoplju su roditelji malo kasnije reagovali, da tako kažemo, ali možda i nisu mogli drugačije, mada je tamo u istražnom postupku su ukazane neke činjenice da su roditelji umešani u slučaj,
A ovde ja ne bih ništa komentarisao u tom smislu dok ne vidimo dalji tok istražne radnje, jer mislim da ne bi ni policija prestala sa pretragom sada, da nema činjenice koje su joj ukazale da treba da prestane. I u svakom slučaju institucije sistema su te koje će doneti na osnovu činjenice određenu odluku i mislim da ne bismo, bar ja ne bi kao novinar, mogao da iznosim neke činjenice i podatke upravo zato što traje istražni postupak. Sasvim jasno, tako i treba. Ovo sada što vidimo na ekranu su automobili snimljeni pre recimo 2 sata kada je ta istraga u ovom predelu i prekinuta. 30 automobila je policija pomerila sa tog mesta. Otvara se pitanje, dakle, na šta ukazuje to? Oni su saopštili zvanično da se prekida taj deo istrage u tom delu, što ne znači da se istraga inače prekida, da će se intenzivirati u nekom drugom smeru, ali da se prekida u tom delu sa tvrdnjom, sa navodom da na ovom mestu, 10 km tog prečnika, nije nađeno dete. Kada poslažete ove činjenice koje su saopštili iz Ministarstva unutrašnjih poslova, na šta vas navodi dalje neko zaključivanje? U kom smeru ide istraga? Kako će se dalje raditi? Pretraga terena je samo jedan segment u istragama, uslovno rečeno, ovog tipa. Dakle, sve ostalo su nekakvi drugi operativni i ostali segmenti. Ima čak i tehničkih segmenata. Dakle, ovlašćena lica su izvršila pretragu terena na površini od 10 kvadratnih kilometara. Konstatovali da tragova o eventualnom boravku devojčice ili, ne daj Bože, dakle, nisu pronašli ništa što bi omogućilo da se sazna nešto više o njoj. Tu su pretragu prekinuli. Stvar je potpuno logična. Na tom terenu nema ničeg od interesa za istragu. Istraga se nastavlja dalje u tim operativnim smerovima. Kao što vidite, a i ono što se ne vidi, dakle, policijski službenici su sasvim sigurno obavili razgovore sa, neću reći sa svim, ali sa veoma velikim brojem stanovnika Dankinog mesta, sa rođacima, sa roditeljima, dakle, sa slučajnim prolaznicima, i to sam negde video, da je neko od meštana uočio devojčicu, ali da mu se ona izgubila iz vida nekoliko, par minuta kasnije i tako dalje. Dakle, istraga će ići dalje u operativnom smeru. U kom pravcu? U onom pravcu, mislim da je ključni oslonac su upravo ovi momci iz Uprave kriminalističke policije koji su u stanju i da osete i da prepoznaju taj pravac u kome istragu treba voditi dalje. Bilo je reči o ispitivanju, poligrafskom testiranju. Prve informacije su bile da je majka devojčice odbila da odgovara na pitanja pred poligrafom zbog toga što je u drugom stanju. Tako je rekla. Da li praksa baš taj argument usvaja kao nešto da se ne ispituje trudnica? Ja nisam stručnjak za poligrafsko ispitivanje. Na bazi nekog opšteg fonda saznanja, koliko znam, prepreke za poligrafsko istraživanje su potpuno druge vrste. Dakle, sedativi, ostali lekovi, medikamenti koji utiču na krvni pritisak, na brzinu rada srca i tako dalje. Da li je ovo razlog, zaista ne umem da kažem. Možda se radi o prostom strahu Dankine majke. Znate da ako svesna da je u drugom stanju, da možda ne zna žena da li to utiče ili ne utiče i tako dalje. U svakom slučaju, roditelji jesu prvi sagovornici za onoga ko to operativno istražuje. Majka, zbog toga što je praktično poslednja videla svoju ćerku, zatim zbog toga da bi se stekla slika o okolnostima svim, o vremenu zbivanja, o okolini, o eventualnom prisustvu drugih ljudi, i da ne nabrajam dalja pitanja, ima ih mnogo. Otac, iz prostog razloga što
su svi odnosi u našim životima veoma složeni, pa su i ovi. Pa dakle, valja izučiti i te odnose te porodice sa drugima i tako dalje i tako dalje. To naši policajci znaju da rade. Da. Sistem Pronađi me je pobrao mnogo pohvala. Malo pre smo čuli, juče takođe. Međutim, postavilo se i pitanje zašto nije 5 sati pre nego što su prve poruke aktivirane, on i bio aktiviran, dakle u trenutku kada je i prijavljeno policiji. Zašto je nešto kasnio? Ja ne bih rekla da je nešto kasnilo, bar ne tako eksplicitno. Pre bih se skoncentrisala na to da je bilo potrebno određeno vreme da se utvrde okolnosti koje ukazuju na to da su uslovi za pokretanje sistema ispunjeni. Prema tome, to i jeste suština sistema Pronađi me, da se on ne pokreće u svakom slučaju i da se ne pokreće, da tako kažemo, neizostavno i pošto poto ukoliko dođe do neke početne sumnje da je možda u pitanju jedan složen i opasan nestanak, nego da se sagledaju činjenice i okolnosti u dovoljnoj meri precizno kako bi se osiguralo, znači, da je ispunjen uslov da je život deteta u opasnosti i posebno da pokretanjem sistema dete neće biti dovedeno u veću opasnosti. Jedan od razloga za pravovremeno, da tako kažemo, pokretanje sistema je i taj da se on pokreće u slučajevima koji su ekstremno zabrinjavajući iz razloga da bi javnost ostala dovoljno senzitivisana kada se sistem pokrene i da ne bi došli u situaciju da se sistem pokreće za različite vrste nestanka za koje bi se ispostavilo da nisu problematične i da se onda prosto taj senzitivitet javnosti na neki način umanji kada se sistem pokrene. U datom konkretnom slučaju mi ne možemo da tvrdimo niti da dajemo komentare da li je sistem pokrenut u pravom trenutku, tačno na vreme, ne postoji nikakva satnica. Kaže se da je sistem neophodno pokrenuti što pre, upravo iz ovih razloga koje smo naveli. U javnosti je takođe bilo komentara da SMS poruke nisu stizale na vreme, da su ljudi dobijali SMS poruke o kojima se obaveštavaju o nestanku. Ja ću reći, ja sam dobila sinoć u 22:47. Da, sa određenim velikim zakašnjenjem i tako dalje. Ja moram da kažem pre svega da SMS poruke nisu jedini element u okviru sistema Pronađi me. Znači, to nije jedini način na koji se javnost obaveštava. Tu su pre svega mediji koji prekidaju program, radio emisije, bilbordi, obaveštenja na autoputevima, na aerodromima, na benzinskim pumpama. Znači, postoji mnogo više načina koji obuhvataju obaveštavanje u okviru sistema Pronađi me. Moj je utisak da je svaki građanin Srbije sigurno obavešteno o nestanku ove devojčice. Da li i vi delite taj utisak? Tako je. Evo, ako ja mogu da kažem ispred centra koji se godinama zalagao za uvođenje ovakvog jednog sistema, podvlačeći da je to jedno pomoćno sredstvo pre svega policiji koja je jedina nadležna da vrši potragu. Taj put je bio mukotrpan dok se nije došlo do saznanja i spoznaje da takav jedan sistem može da pomogne u određenim slučajima koji su izuzetno, da tako kažemo, problematični, da vodi ka nekom dobrom ishodu i brzom ishodu. Ja sam ubeđena da i u ovom slučaju sistem, kao što je i vaš kolega na početku rekao, a i kolega u studiju, da je sistem dao rezultat upravo iz razloga što je veliki broj informacija koje možda ne bi bile prikupljene, bile su prikupljene i policija, pretpostavimo, odnosno verujemo sada, s obzirom na najnoviji razvoj događaja, ima jedan jasniji pravac u kom treba da teče potraga. Malo pre smo čuli da će se tokom vremena on usavršavati. Jel vi vidite prostor i da će moći da dođe do toga? Da. Neko je
tokom dana, recimo, pravio neku analogiju sistema koji u Sjedinjenim Američkim Državama, kada stigne poruka, čuje se jak zvučni efekat koji je uznemirujući. To kod nas, recimo, nije. Jel treba tako nešto raditi? Da vam kažem, prilikom... Ili to sporedan pravac, najprije ono malo pre što ste obrazili? Da, pa ja bih rekla ovako. Naš centar je bio deo radne grupe Ministarstva unutrašnjih poslova koje je nekoliko meseci, skoro godinu dana radila veoma detaljno i posvećeno na uvođenju ovog sistema. Razmatrani su različiti aspekti uvođenja sistema koji bi bio takav da bude prilagođen apsolutno našim okolnostima, našem, da tako kažem, podneblju. I ne može se jednostavno kod implementacije sistema Amber Alert, to se ne radi copy-paste, što bi se današnjim jezikom reklo. Tako da način na koji se stižu poruke u Americi u odnosu na način koji stižu kod nas, ne smatramo to krucijalnim za efikasnost samog sistema. Ovo što ste pitali, da li će se on usavršavati, to u svakom slučaju da. Nijedan sistem ovog tipa nije uveden i zauvek ostao takav. Naprotiv, s obzirom da je to jedno pomoćno sredstvo, kao što sam rekla, jedno dodatno sredstvo u potrazi, uočavaće se vremenom njegove pozitivne strane, koje će biti unapređene, kao i eventualno neke negativne, kao na primjer kašnjenje SMS poruka, koje je definitivno jedna tehnička stvar za koju ima prostora. Pripremajući se danas, pročitala sam da je 50.000 poruka moguće poslati u jednu minutu i da je upravo i to bio razlog što nije moglo da se desi sve odjednom. Gospodine Šajin, kada ste iz Skoplja izveštavali o slučaju stradale ubijene Vanje, ona je tada imala 14 godina, kako su se razvijale informacije do trenutka kad se nije uspostavilo da je najbliži krug njene porodice, otac, zapravo bio umešan i u otmicu, kidnapovanje? Moram reći da ovaj sistem koji se primenjuje danas u Srbiji, on je od skora počeo, prihvaćen je i u Makedoniji, ali u tom trenutku nije se koristio, ili nije bio u funkciji u zakonskoj da bi se koristio. Jel vidite da bi pomogao da je bio? U svakom slučaju bi pomoglo i ima rezultate. Pored ovog sistema koji se koristi ovde, imamo još jedan sistem Mastra koji je na 116.000 broj telefona pozovete i obaveštavate o svemu i kada dobijete ovu kompilaciju jednih i drugih, ali u svakom slučaju ovo ima bolju moć dobijanja, prikupljanja informacija. Televizija je veoma značajna kao mediji, onda kada pruži informaciju, pogotovo na način kako se to plasira, ima efekta. Međutim, kada pogledate situaciju, vi ne možete svaki slučaj na isti način da pratite. Pragmatičnost treba koristiti za svaku situaciju. Međutim, kada pogledate događaj koji se i kako dešava, uvek morate ići prema tom događaju i te činjenice sakupljati. To je ono kao što i mi novinari radimo, ali mislim da u ova tri slučaja ovde svi radimo, sakupljamo činjenice, samo što činjenice koristimo na različite načine i upotreba. Ja prema javnosti kada plasiram moram da vodim računa na koji način da nikog ne ugrozim, a da javnost bude obaveštena. Kolega kada radi svoj posao, on opet mora da vodi računa da bi stigao do motiva zbog čega se to desilo, a opet ovde socijalno i pravno mora se to sagledavati na koji način to primiti i posle sa time raditi. Tako da u ovim situacijama kada pogledamo, novinari i mediji su se pokazali u ovom trenutku veoma efikasni, ali mislim da ćemo saznati koliko je to bilo dobro na kraju kada se završi sve ovo. I ja ponavljam još jednom da je veoma bitno koristiti pragmatičnost, ali u datoj situaciji morate se prilagoditi činjenicama koje imate na terenu pri svakom slučaju. Tako da je situacija veoma dobra i savršavanje će ići sigurno u tom pravcu. Tu morate imati u obzir i socijalnu strukturu i razvoja zemlje, standard, onda morate uzeti u obzir i
porodicu, gde se to desilo, na koji način, zbog čega se to desilo. I onda kad se to sakupi, onda ćemo doći do motiva i znaćemo i mi novinari kako da postavimo izveštavanje u krajnjem slučaju. Ako smo se dotakli nesrećnog slučaja, odnosno ubistva u Skoplju, devojčice Vanje, kako je, kada je uopšte počelo da se saznaje i odmotava to klupko gde će se ustanoviti da je deo porodice bio umešan u to? Pa tek kada su pronašli beživotno telo i kada su pronašli ko je to sve učinio, na kojem mestu, mada u početku su roditelji prijavili nestanak deteta, s jedne strane je majka, iako su oni razvedene, a s druge strane je otac bio u jednom agresivnom obraćanju i razgovoru i sa policijom i kod kuće, ne u agresivnom fizičkom smislu, nego on je bio veoma napadan u svim tim stvarima da se sazna, da se vidi na koji način i kako. Iako roditelji su razvedeni, majka je iz veoma imućne porodice, a za oca se govorilo da je narkoman i da koristi ta sredstva, tako da je u toj sredini to dete odraslo i nakon privedenih ljudi onda se saznalo otprilike šta je motiv i na koji način je stradalo to dete i kako je pronađeno beživotno telo. Međutim, kako je istraga još uvek u toku, ne bih mogao da iznosim detalje, iako sam razgovarao i sa tužiocem i sa ministrom unutrašnjih poslova. To se dešavalo u jednoj atmosferi kada se održavao 30. ministarska konferencija OEBS-a u Skoplju, gde su bile pojačane bezbednosne mere, ali to nije umanjilo da se određeni broj policajaca, ako se ne varam, bilo je negdje oko 500 policajaca koji su bili angažovani na ovom slučaju. I neko je mislio da policija nije vodila dovoljno računa o ovom slučaju, međutim, izvršioci su se tako organizovali i kidnapovali to dete da su odbacili odmah i telefon i sve i da nisu mogli da uđu baš u potpunosti u trag. Koliko je tu bilo grešaka i šta je sve uticalo da se to nakon 7 dana pronađe, to je već stvar koju će sud imati u vidu da istražni postupak u potpunosti dovede to na delo, pogotovo što je, kako kažu, glavni izvršioc u zatvoru u Turskoj i očekuje se njegovo izručenje. Ali zašto to još uvek traje, to su već određeni pravosudni momenti između dve zemlje. Kada je reč o nestanku devojčice Danke, informacije su i da će mobilni telefoni, to jest da su mobilni telefoni roditelja već preuzeti i odneti na veštačenje. Kažu da će se pregledati i društvene mreže, sve poruke, Facebook, Instagram i sve ostalo. Koliko se može pouzdati da tako nešto može da dovede do nekog traga, čitava ta istraga? To je nešto što se neizostavno mora učiniti. Dakle, pretraga terena kao jedan od pravaca potrage ili istrage, to je već preduzimanje istražnih radnji, nije dala rezultate. Ide se u operativne smerove. Dakle, forenzika će dati svoj nalaz u pogledu sadržine odgovarajućih telefona, oca, majke. Znate, mi koji redovno koristimo mobilne telefone po neke stvari, nekakav neidentifikovani poziv, nekakav poziv sa nepoznatog broja, nama to ništa ne znači, ali onome licu koje ozbiljno izučava može značiti mnogo više nego običnom korisniku. Da li u praksi često deca nestaju i budu, ako pričamo i sada i o nekakvim otmicama, u stvari o otmicama, ako govorimo, budu otmičari oni koji su poznavali, imali uvid u dešavanja i u porodici, da su dosta dobro informisani bili, ili to bude neko sa strane, kako pokazuje praksa?
Otmica je ne samo složeno krivično delo, nego je i veoma složen zahvat koji valja organizovati i izvesti na terenu. Dakle, oteto lice je u običajnom toku stvari tipovano. Otmica uvek ima svoj razlog, veoma često je to materijalni interes, dakle, otmica radi otkupa. Uglavnom, otmičari moraju znati nekakve navike, pravce kretanja, nekakav dnevni tajming lica koje će oteti. Dakle, sve se to priprema, najpre analizira, priprema, planira da bi se ostvarilo. Na osnovu podataka iz centra, koji su najpre uzroci kada roditelji prijavljuju otmice i okolnosti kako deca nestaju? Pa, otmice su samo jedan od nekoliko vidova nestanka dece. One se klasifikuju na nekoliko kategorija. Najveći broj nestanaka dece u stvari čini ne samo kod nas, nego i u svetu, bežanje od kuće. Znači, deca, pretežno tinejdžeri, odlučuju se na taj korak iz različitih razloga. Zatim imamo otmice od strane nepoznatih lica ili otmice od strane jednog od roditelja. To je u slučaju kada roditelji se sukobe u pogledu starateljskog prava nad detetom, odnosno roditelj kome je to pravo uskraćeno, to ne prihvate i odlučuje se nekada na takav korak da dete otme, recimo odvede iz zemlje i tako dalje. To su veoma složeni slučajevi. Zatim imamo... Ali moram ovde samo jedan amandman mali da dodam. Kada prelazite granicu, to svi znaju, zakon je takav, kada prelazite granicu sa maloletnim detetom, imala sam iskustvo mnogo puta sa svojom ćerkom, potrebno je da se traži saglasnost koju će dati drugi roditelj. Primećeno je da se to u praksi često i ne obavi, da može tek tako da... Osim što je primećeno da se u praksi često ne obavi, ja zaista ne mogu o tome da sudim, ja mogu da kažem da to je prilikom legalnog prelaska granice. Drugo, jedan roditelj može imati... U nelegalnom se tek tada traži. Treba 10 pitanja postaviti. Međutim, ono što sam htela da napomenem je da roditelj može da da saglasnost, a da drugi roditelj koji vodi dete tu saglasnost zloupotrebi, odnosno prosto se sa detetom ne vrati. Tako da postoje različiti slučajevi kada su u pitanju otmice od strane jednog roditelja i one uopšte nisu tako retke kao što se to možda na prvi pogled čini. Što se tiče ostalih slučajeva nestanaka, postoje upravo nestanci male dece koja se izgube ili dece sa određenim problemima u razvoju i tako dalje, koje se iz tog razloga mogu negde izgubiti. Ukazivalo je na početku da je ovaj slučaj male Danke Ilić može biti jedan od takvih slučajeva, međutim sada vidimo da istraga ide u jednom drugom pravcu. Pretpostavljamo da je između ostalog i zbog toga pre svega pretražen detaljno teren, smatrajući da se dete možda negde izgubilo. I takođe imamo pojavu nestanka dece u tokovima migracije. Znači, to su deca bez pratnje koja, krećući se iz jedne u drugu zemlju, apsolutno na tom putu negde nestanu. Najveći broj nestanaka je, kao što sam rekla, bežanje od kuće, koji čini neki 60-70% od svih nestanaka. I tada se deca i nađu i vrate samostalno. Ovde želim da napomenem da svaki nestanak može da bude problematičan i svaki nestanak u suštini može da sadrži elemente koji ukazuju na neophodnost pokretanja sistema pronađime Amber Alert. Tako da nadležni organi, i u tome i jeste poenta ovog sistema, faktički posmatraju svaki slučaj pojedinačno i bez obzira što se možda nekom čini da ako je u pitanju bežanja od kuće nekog tinejdžera, da je to možda jedan bezazleni slučaj. Svakako se procenjuju okolnosti nestanka i ukoliko se smatra da je tinejdžer u životnoj opasnosti i da pokretanje takvog jednog sistema neće dodatno ugroziti njegov život, on se pokreće. Kada kažemo neće dodatno ugroziti, ja tu želim da napomenem pre svega upravo situacije kidnapovanja gde otmičari
majstori prosto traže otkup za kidnapovano dete, u takvim slučajima se, na primjer, sistem Amber Alert ne pokreće iz razloga što se može očekivati da bi to dodatno naudilo životu deteta. Ako dozvolite samo da se nadovežem na slučaj iz Makedonije, mi smo u kontaktu sa određenim organizacijama civilnog društva u Makedoniji koji su nam skrenuli pažnju na činjenicu da se sistem navodno Amber Alert, da se navodno implementiraju u Makedoniji. Međutim, ja moram da napomenem da to prosto nije tako iz razloga što je to jedan projekat neke nevladine organizacije, a nije sistem utemeljen na sistemski način, kao što je to slučaj kod nas, znači u saradnji sa nadležnim organima. I htela bih da napomenem da je uvođenje sistema jedan proces. To ne može da radi, niti da vodi organizacija civilnog društva. Ona je ta možda koja pokreće, ali da bi sistem zaživeo na ovakav način kao što je zaživeo kod nas, neophodno je da se uključe pre svega nadležni državni organi. I zbog toga je naše zagovaranje za uvođenje jednog takvog sistema trajalo toliko dugo dok Ministarstvo unutrašnjih poslova nije prepoznalo značaj i vrednost tog sistema i formirana radna grupa od strane svih predstavnika državnih organa, nadležnih ministarstava i ostalih činilaca, dve organizacije civilnog društva i sistem je konačno implementiran. Da, prilika je i da druge države u regionu primete značaj. Upravo to bih htela još da dodam, da naš centar intenzivno radi na tome, s obzirom da znamo da mnoge otmice mogu imati međunarodni karakter, da se sistem što pre implementira u regionu. Mi već imamo neke kontakte i razgovore sa određenim državama, uključujući i Makedoniju, da se to prosto proširi i time doprinese unapređenju bezbednosti. Da li u slučaju nestanka... Da li želite nešto dodati? Hteo sam da vas zamolim, samo zarad javnosti. Dakle, uvažena koleginica Olgica koristi termin otmica, koja se sprovodi tako da jedan roditelj otme svoje dete u strogo krivično-pravnom smislu. Tu krivičnog dela otmice nema, jer se smatra da ja kao roditelj ne mogu da izvršim otmicu sobstvenog deteta, već imam roditeljsko pravo, pa čak i ako nemam nekakvo starateljstvo. Može eksploatiše dete. Da, pa ne. Da, ali kada se opet vrati na slučajeve koji su bili u medijima, koji su opisani kao otmice. Ako mislite na odredbe krivičnog zakonika, apsolutno da. Međutim, suštinski, praktično i biće samog krivičnog dela je jednako. Svi su elementi toga. Da li je ovaj slučaj, nestanak devojčice Danke, da li se on još više komplikuje i zastrašuje celu situaciju to što je granica i Rumunska i Bugarska veoma blizu, 50 i 25 kilometara od mesta gde se nalazi? Znači što, sve činjenice se moraju uzeti u obzir, ali da komentarišemo o ovom slučaju, da li osložnjava ili olakšava situaciju, ovo je stvar koju treba da procene stručnjaci u zavisnosti od svih onih činjenica koje su dobijene u toku ispitivanja gde su stručnjaci to učinili. Međutim, ono što se dogodilo recimo u Skoplju i što se dešava ovde, veoma je bilo loše kada su se političari uključili sa komentarima šta se desilo, kad je Vanja pronađena. To govorite o Skoplju. O Skoplju, da. I kako su oni sa svojim izjavama tražili svoj politički interes, a nisu pomagali u istrazi. Veoma je važno da se politički na taj način ne uključe, da bi omogućili i pravosudnim organima i Ministarstvu unutrašnjih poslova da mogu na miran način obaviti istražni postupak i doći do pravog motiva šta se desilo i na koji način. Ukoliko krene političkim vodama, onda će se ometati istraga i neće se doći do onog željenog rezultata koji svi priželjkujemo da se pronađe dete u stražnju. Od informacija koje su danas bile u medijima i naši novinari su se javljali sa terena,
bila je jedna kamera koja je napravila video snimak na kojoj je zabeleženo da su prešli ulicu i majka i dvoje dece. I svedok, ta žena je rekla da ih je videla sve zajedno. Međutim, evo, malo pre sam čitala kod nas na portalu, na Kurir.rs, doduše i na još drugim portalima, da je u dva minuta razlike nakon prijave da se pojavio jedan punto zelene boje koji je jako brzo prošao i to je takođe zabeležila kamera gde nisu ustanovili da li je bilo ko unutra i sve ostalo. Da li ovde svaki takav detalj, da, razumem da sa jedne strane može da ide i u neku teoriju zaveru i spekulaciju, što nije ni svrha da pričamo o tome, ali ipak da li sa druge strane može svaki detalj i takav da ukaže na nešto, da inspektorima koji su na terenu i policajcima koji su na licu mesta da neke nove smernice za dalju istragu? Svakako. Svaki detalj zapravo predstavlja istražnu činjenicu. Kod istražnih činjenica mogu se razlikovati relevantne ili bitne istražne činjenice. Pojava automobila karakterističnog po velikoj brzini prolaska i tako dalje, jeste interesantan detalj. I koliko ja znam, preduzete su mere za identifikaciju tog vozila. Da. To i svi drugi detalji su svakako, sve se izučava, sve se analizira, sve se dovodi, izučava se samo za sebe, a zatim se dovodi u vezu sa svim ostalim stvarima kako bi se izvukli određeni zaključci i kako bi se išlo pravim putem. U prilog tome, evo podatak iz Makedonije. Kada je ubijena ova devojčica, prijavljen je nestanak jednog starijeg lica koji je takođe ubijen, a on je nestao u svom automobilu. Oni su tragali za tim nestalim čovekom, međutim nisu tragali za automobilom. Na kraju se ispostavilo da je u tom automobilu bila kidnapovana ova devojčica i da je nakon određene vožnje ona bila lišena života. Tako da, priključujem se ovome da je svaki detalj bitan, da li je on u blizini ili malo dalje, uopšte ne treba zanemariti bilo koju činjenicu, jer kao što vidimo ovde u Makedoniji, svaki detalj je bio važan. Da. Za nekih 5 minuta završavamo emisiju. Svi smo rekli da se nadamo da će Danica biti pronađena živa. Šta iskustva pokazuju iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu? U kakvom stanju se one osobe koje ipak imaju sreću da budu pronađene bez obzira na okolnosti kako su nestale, u kakvom se stanju vraćaju, koliko je teško da se ta trauma prevaziđe? Da vam kažem, mi imamo tim psihologa koji radi sa, između ostalog, i sa takvim slučajevima. Ja ovom prilikom pozivam porodicu ili sve uključene u ovaj tragični nestanak Danke Ilić da, ukoliko osjećaju potrebu, da se obrate našem centru koji je spreman da izađe na teren, dakle da ode na lice mesta i da u slučaju da porodice i bližnji to žele, da im se ukaže i psihološka pomoć. Mi svakako pozivamo i roditelje i kojima se dešavaju slučajevi nestanka, kao i iz drugih razloga, ako imaju određene dileme i sumnje u vezi sa samom pojavom nestanka dece, da nam se obrate i mi ćemo, osim pružanja odgovarajućih informacija, pružiti i odgovarajuću psihološku pomoć i podršku ukoliko roditelji to žele ili sama deca, naravno, i ukoliko je to njima neophodno. Ono što bih ja ovde htjela da napomenem za sam sistem Pronađi me je da njegova poenta upravo i jeste u tome da svaka osoba koja dobije poruku ili dođe u kontakt sa informacijom, a doći će s obzirom da sistem tako radi, da je u pitanju jedan ozbiljan nestanak deteta, treba da zastane i da se zapita šta on lično u tom trenutku može da učini i da se tu taj angažman
da tako kažemo, i završi, odnosno da sve ostale podele, različita mišljenja, kritike na sistem, na njegovo uvođenje, na način na koji radi i tako dalje, da se u datom trenutku ostave po strani i da se ljudi skoncentrišu na to da ukoliko imaju korisne informacije koje mogu doneti ishodu potrage, da ih i prijave policiji. Ubeđena sam da i u ovom slučaju, upravo zato što je sistem pokrenut, policija došla do dovoljnog broja informacija i krenula u pravcu koji će dovesti do pozitivnog ishoda. Da. Nekako je zajebao za 2 minuta i vreme da završimo emisiju. Gledam sada šta se na od poslednjih informacija na našem sajtu je da, kao što smo i malo pre rekli, pojačan rad na pronalasku devojčice. Policija je postavila šatore ispred kuće. Koliko sada mogu da vidim, ti šatori ispred kuće su postavljeni da bi novinarske ekipe i svi mogli da se ogreju, pošto već postaje hladno. Samo jedan deo mi je još ostao, a želela sam da pitam, je li praksa da se i roditelji da kažu nešto, da stanu ispred kamera, da daju izjave za medije. U ovom slučaju je to bilo dosta zatvoreno i ja potpuno mogu da razumem da nikome nije ni do kakve priče, jer od jučerašnjeg dana svima nam je samo u glavi kako je tim ljudima koji su jednostavno izgubili iz vidokruga dete i posle toga više ništa. Ali da li bi možda i to imalo efekat, kad je malo pre gospođa Olgica rekla šta svako od nas može da uradi, čini mi se da bi i te emocije svima nama pokazali koliko jednu emotivnu golgotu ta porodica prolazi. Znate, ljudi na različite načine iskazuju svoje emocije, kao što ih neki uopšte nisu u takvim situacijama stresnim da iskazuju. Komunikacija sa javnošću je stvar lične i slobodne volje. Ja mislim da tu pravilo ne postoji. Da. Evo, gospođo, očekite. Pa ja sam upravo nešto slično htjela da kažem. Dakle, tu apsolutno nema pravila. U datom trenutku policija najbolje određuje znači šta valja činiti. Roditelji, ukoliko insistiraju da daju izjave, niko ih na tome neće sprečavati, ali s druge strane to nije neophodno. Evo, zaključujemo i gospodin Šajn. 20 sekundi. Medijski možda dobro, ali da bi se stiglo do cilja treba to čuvati po strani i to na kraju. Međutim, ja bih možda apelao na zakonodavno telo u Srbiji. Skupština možda da donese neku odluku da mogu roditelji na jedan određeni način da mogu da kontrolišu decu, pogotovo što imamo danas ovu tehniku, pa možemo i na određeni način i može nam pokazati u trenutku kada nestaju. Tu stariju decu, u ovom slučaju devojčica mala nema telefon. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i podelili mišljenje sa mnom i sa našim gledaocima. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste nas pratili. Gostovali su Olgica Čekić, diplomirana pravnica i viša savjetnica za zaštitu dece iz Centra za nestalu i zlostavljanu decu, Radiša Roskić, advokat i penzionisani načelnik u BIA, i Željko Šajn, dopisnik politike iz Skoplja. Ja sam Silvija Slamnik. Ostanite uz Kurir televiziju, pratite sve naše informativne emisije, a o slučaju nestale devojčice izveštavaju sa terena novinari Mladen Radulović i Slađana Nedeljković. Doviđenja.